Pre nego što pređemo na sam video, želeo bih da se zahvalim sponzorima ovog videa, a to je World of Warships. World of Warships je vrhunska taktička igra u kojoj upravljate velikim istorijskim brodovima i sa njima ratujete. Ovu igru možete igrati u timovima, sa prijateljima i ono što je dobro jeste da ima predivne mape i možete upravljati sa preko 400 brodova. A ukoliko se registrujete putem linka koji se nalazi u opisu ovog videa, dobijate specijalni paket u vrednosti od 25 evra. A u paketu od 25 evra dobijate 200 dublunsa, 2 prejaka broda, 20 puta Restless Fire kamuflažu, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium akaunta. Ovo važi samo za one koji se registruju prvi put i putem linka iz opisa ovog videa. Tako da skinite ovu cool igru i ajde zajedno da ratujemo. Gde ste ljudi, dobrodošli u novi video koji niste do sada nikada vidjeli na mom kanalu. O čemu se radi? Već ste vidjeli po naslovu, radimo MMA trening. Ja radim trening posle 5 godina. Tu je s nama... Kickbox, nemoj MMA, ovde sam sa mojim drugom Ogijem. Ogi, kaži nešto šta ti si kao MMA borac, karatista. Kickbox, box. Imaš titule svetski, to je evropski. Treba biti skroman. Skromno. Ja imam raznorazne povrede, to sve znate od motora, još čekam neke operacije, tako da neću u potpunosti moći da odradim trening. Ti ćeš pola treninga da odradiš. Da, ja ću polovičan trening da odradim, ja ću trening za pičke da odradim, a vi ako budete tele da trenirate, javit ćete se Ogiju, ali to ćemo sve na kraju treninga. Kao što sam rekao, nekada davno sam trenirao MMA, hteo sam da se borim, hteo sam da odradim MMA borbu, to mi je bio kao bucket list. Ali s obzirom da sam sad u ovakvom stanju, nikada više neću moći to da radim, neću moći ni da pomislim na neke borbe i šta je tu, radit ćemo neki rekreativni trening i da vidimo koliko sam zapravo zarađao. Ogi, šta kažeš, a? Potrudit ćemo se da izvučemo maksimalan potencijal iz ove šklopacije, znaš, kao... Ljudi, spremamo se za meč. Ovo je profesionalna priprema za meč. Jebi ga, sad smo sjebali, ovo nema... Da, nećemo jednom sečemo. Kako me ruka boli. Evo je kacigi, rukavice, sve u full. Ništa, okej, hoćemo da krenemo sa fokuserima s nekom tehnikom, da vidimo da li znam da udarim pre svega, da li sam zaboravio da udaram uopšte. Znači, krenut ćemo šta, sa tehnikom kickboksa. Ovdje je pretežno trener kickboksa, znači ja sam rekao MMA jer sam ja to trenirao i meni je to sve vezujem za MMA, ali ovdje je trener kickboksa, tako da sad ćemo imamo neke malo drugačije tehnike. Kakav je osjećaj, brate, posle koliko godina si stavio rukavice? Ja mislim da ima više od 5 godina. Pitaj ga posle prve runde. Sad ćemo da vidimo kad ispucam, znaš, kad ne budem imao snage više da dišem. Malo sam sporej, moram da... Opet. Ne mogu zbog ove noge lepo da rokiram, ali kao... Samo sam neko poslona. Dobro, ja ću se približim da ti što više moći. Jasno. Evo, dobro, kao potencijal nula. Dobro je da sam se povredio da nisam izašao nikada. Da ne nastaviš više ovim sportom da se baviš. A neka ja... Idi igraj kanter, ajde. Pronašao se u drugu. Ne znam taj. Samo dva. Vraćaš se. Vraćam se, da. Ne, youtubere mogu da bijem, oni nek mi se jave, iako sam ovako povređen, pa ćemo da pravimo mečeve. Evo, levi mi je ovako. Vidi se da je nekada bilo nešto. Nekada je nešto bilo, da. Glasa je večna. Forma je prolazi. Dobro. Sam ga malo propuko. Propuko si krenuo levi, pa ne, malo. Ajmo, vodeći mi se. Samo jeste, ne. Jebi ga. To je ta. Ne, znaš, kad pogrešim samo mi grudni, ja želim koleno i... To ću osjetiti. Nemam kondicije za ovo. To što ja izgledam lepo. Džabe to. Džabe. Daj ovdje neko mišljenje, šta kažeš kao?
Ja sam kante govana potpuna ili... Nisi potpuna, do pola. Do pola. Do pola. Pola kante gola. Pola kante. Dobro. A viš, ne mogu da... Mora treba mi koordinacija za to. Hop, pa hop. I... Desno nogu. Akcent nije, kada si mi da ja ne moj desno. Otvori što više. Aha. Znači kad ja ovdje završim, skroz ovako. A čekaj da uradim baš polako. Hop. Hop. Širi gard, nemaš dovolj balans. Jasno. Pa da, pa zato ja ovdje nogu i sad si izgubio. Nemo da radiš posle sviga. Nisam ovaj trening radio. Seci. Ovdje kat. Ništa, ljudi, prelazimo malo na parter, sad smo ispucali i nema više snage. Opa. Šta sad, znači ja bi trebalo kao da izađem iz garda, a? Ćemo da udavimo ovdje. Ajde. Pruže mi otpor, ne ko ja sa banetom kad radim, znaš? Sam me sprda zato što zna da može da me udavi u sekundu. Ajde. Da, tu sam gotov, a? Dobro. Ovo je zanimljivo. Samo bi bilo da bedijete malo tamo. Zbog kamena? Aha. Znaš da sam pola i zaboravio, kao uvatio bi ja odavde da prav ne, ali meni je tu u glavi, znaš. Može da se prisjetim, ajde. Kako bi li jednu moram da mogu. Jednu prebaciti ovdje. Drugu mora da ide preko. Da, ima ono kao nešto dobro. Ali dobro, ovo je generalno po nekom stečenju. Dobro. Idi jebote. Koja nostalgija. Zarađao sam maks. Ali dobro, šta imamo? Radit će se jači nego ikad. Jedi ga sad. Ne da. Jebeš ga kad ja ne mogu iz garda da izađem. Nada poslednja umire. Tako se on sa mnom igrao. Samo da ti snimi kamera. Moram 2 puta. Nema. Nemam što sam mrtav. To mi je glavni kao izbor. Nije za bacanje, ja sam u full treningu, nije za bacanje. Da nisam umoran, dobio bi ga, nemoj sad. Bani neke se sreću. A, dobro. Obegu si. Ne da bani. Ne da. Ništa, ja ću ovako da mu se obesim nogama. Pa to je to ono, s obzirom na to kako je seo. Pa crko. Ajmo. Prvo mene ogište pustio, ja ništa ne radim, sam ću da me puti. Sam ću se povediti. Sam si se povedio. Znaš šta je meni? Meni je kao bio cilj. Odavde si izbučen. Da sam vidio. Bani sad mu beži mu na levu stranu. Nema ono darmbara tu, nemaš... To je to, puko je. Je puko? To je to. I sad kad idemo odavde. Aha. Ali ovdje si gotov. Nije gotov. Ipak nisam ga. Ja sam... A ti jesi. Ja sam gotov. Opa. Ogi je na mojoj strani. Nema, zarađu sam, kanta govan, osjećam se poraženo, znaš, ne mogu da ustane. Sve tu glavi. Evo ja ću pružiti ruku. Fair Hvala, play sportski društvo. Na pomoć prijatelja. Da pozovemo je. Više nismo prijatelji. Posle ovoga nismo više prijatelji. Brate, ovo nije zajebancija. Znaš, premestim stranu pa mislim da će manja me boli. Aj, onaj tipa, kad kao kreniš jedan promašiš, pa dva. Vaše želje za mene zapale. Zašto ti to treba? Ovo. Da, kreni samo drugi. Ajmo još jednom iz ovog ugla, da snimim isto tako, stani. Brate, još ruku na ovo. Slobodno još malo. Dobro, kad ću ja to da naučem da uradim? Kad porastem, bit ću ogi, znaš.
to je kao taj moša, a? Moša. Ono što bih voleo ja da poručim, ljudi ne tucite se, koristite mozak. Tehnika je prioritet. Kao šta? Budite pametni. Kao ovdje. Pa ajde sad. Da, kao ja. Bude kao Miloš. Ajmo, ćemo... Šta ću sad? Evo te idemo kako ti kažeš. Trener, to je to za ovaj trening. Gotovo, za ovaj trening. Ja pobedio. Ja povedim. Smleke su neću. To nije sport. Kamerane, dajte tak može. Možeš! Traj. Ja ovo tu... Ne mogu sa gumom, jebo tu udari me sa 2 metra, znaš, ne mogu udari. Ajde, radimo u 194. Sa 2 metra me ovako pogodi, ja ne stignem da vidim da ima ruku. A što ne čeka, radi? Mogu ja da napadam. A ne, šta ne znam, ne znam šta da radim, ne. Kažem to sad. Ja nemam kondicije jer sam krut. Stojim sjeđu. To je najveći problem. Dogi, buši Boranio. Slušaj ti, ako hoćeš da pobediš, ne smiješ da izgubiš. Da, to je ključno. To je ključno. Nemoj si da škaci gubiš crvenije još. Nije dobro za kamer. Znam zašto se. Znam sam se umorio. Kao sad pobeđujem sa pobeđujem. Da, skupljam B sad bez njim, znaš. A ja ga čekam ovako. Jebi ga sad. Jebi ga, ja opet, pre sam to vežbu da ne udarac, znaš, sad da ga gledam. A, odlikne se čovjek, dobro. Ajde. Jebi ga sad. Znaš što sam na Show time je. Jebi se mi sad zove. Malo sam slučajno. Dobro. Dobro. Ulaz i izlaz, ne tuđi se. Čekaj, nema kondicije više. Nema kondicije više ništa. Nisam odbrojava, a? Odbrali su. Odbrojava, već gotovo. To je to. Ne, ali znaš šta je fora? Da vide da nisam uzao kao s nekom penom. A dobro, brate. da, naravno. Radimo, brate. S nekom penom, a ti pena. A ne, ti si pena, brate, zato ćemo sad i ti da radimo. Aha. Aha. Brate, ako budeš smijan sa starim karatistom... Gledaj ovako. Koliko hoćeš lajkova? 30.000 lajkova. 30.000 lajkova i sparing sa kamermanom. Sparing sa kamermanom. 30.000 lajkova. Eto. Jer sam ovdje Čuli dobio ste, batine, ovdje čuli sam ste. dobio batine, ovdje sam gotov. Koliko sam ja lajkova zaslužio. Znaš koliko nemam kondicije. Da, pa Dobro, nije, dobro, ovo ja je mislim da je ovo... Brutalno. Da je ovo dobro. Mislim da će bude dobar video, ne bi Biće trebalo. odlično. Biće odlično. Da, bit će odlično Biće kad bih navodao, znaš. Kao, dobro, to je to. To se Hoćemo to bez rukavice. Da, Ja ću ovako. Aj stani ovako, bukvalno telefonom stanite pa ću Canonom da vas uslikam. Samo ovako, a? Da. S
S obzirom da mi se obrisao kraj ovog videa, moram ovaj deo da vam snimim ovako. Nemojte nikako zaboravite da zapratite Ogija na Instagramu, javite mu se ukoliko i vi želite da trenirate neki od borilačkih sportova, a možete mu se javiti i za personalne treninge.